Ja ne mogu da streamujem, brate. Mene boli dupe, brate, za novac, za sve, brate. Ja hoću da streamujem, hoću da radim ono što volim, buraz. I ono što mi je postalo posao, razumeš? Mi od ovoga živimo, majke i ja od ovoga živimo, brate. Direktno udaraju, brate, na naš hleb, razumeš? Ovo je direktno udaranje na naš hleb, brate. Šta ja da jedem sutra? Od čega zaradim, jebem li vam, sve vam jebem. Dokle bre više me zajebate? U pičku lepu materinu. Kad završiš to? Jo bre, više bre. Ništa, to je to. Tužba. Sutra kod advokata. I udri. Vidi ovo. Ni refresh ne pomaže, ne vraća se. Hoće li se vratiti više, brate? Poštovani korisnici, zbog tehničkih smetnji došlo do prekida rada signala kablovske televizije i interneta D3 usluge telefonije u Beogradu na području Sopota. Dežurne ekipe rade na rešavanju i očekujemo da će smetnje biti otklonjene u najkraćem roku. Hvala na strpljenju i razumevanju. Dobrodošli u SBB. Za opciju. Razgovori su vremenski ograničeni i snimaju se radi unapređenja naših usluga. Molimo vas da nakon razgovora ostanete kratko na vezi i na osnovu svog iskustva ocenite zadovoljstvo SBB-om. Dobro večer, Marija je na vezi, izvolite. Dobro večer, Ilić Ivane kraj telefona. Molim vas ako možete prebaciti. Prijetno. Prijatno. Svi agenti su trenutno zauzeti. Predviđeno vreme čekanja je više od 3 minuta. Molimo vas, sačekajte. Hvala na strpljenju. Predstavljamo vam novi EON Box koji svaki televizor pretvara u pametni televizor. Uz EON Box uđite u svet televizije i interneta. EON TV platforma je dostupna svima, bilo da su na SBB mreži ili van nje. Svi agenti su trenutno zauzeti. Predviđeno vreme čekanja je više od 3 minuta. Molimo vas, sačekajte. Hvala na strpljenju. Predstavljamo vam novi EON Box koji svaki televizor pretvara u pametni televizor. Uz EON Box uđite u svet televizije i interneta. EON TV platforma je dostupna svima, bilo da su na SBB mreži ili van nje. Svi agenti su trenutno zauzeti. Predviđeno vreme čekanja je više od 3 minuta. Molimo vas, sačekajte. Hvala na strpljenju. Predstavljamo vam novi EON Box koji svaki televizor pretvara u pametni televizor. Uz EON Box uđite u svet televizije i interneta. EON TV platforma je dostupna svima, bilo da su na SBB mreži ili van nje.
Svi agenti su trenutno zauzeti. Predviđeno vreme čekanja je više od 3 minuta. Molimo vas, sačekajte. Dobro večer, Vojislav, izvolite. Dobro večer, Ilić Ivan ekran telefona. Trenutno imam ogromne oscilacije na internetu, već konstantno 10 minuta ne mogu da live streamujem. YouTuber sam, live streamujem na YouTubeu, to mi je posao, imam poslovne ugovore sa kompanijama, gledalo je 2000 ljudi live stream, konstantno 10 minuta puca live stream zbog vašeg interneta i problema koji prijavljujem već skoro godinu dana. Znači ne znam dokle više mislite da me zajebavate ovako, ja ću stvarno pokrenuti tužbu protiv vas. Molim vas, proverite šta se dešava sa internetom, zapišite to i zabeležite ili šaljite tom direktoru, gazdi, kojem god kurcu, znači da ću vas tužiti zašto ovo stvarno više nema smisla. Ugrožavate moj posao, gubim poslovne ugovore zbog ovoga, veliki broj ljudi znači stoji iza svakakvih projekata koje imam sa njima i jednostavno ne želim da snosim nikakve posledice zbog toga i zato što vi imate loš internet i loše usluge pružate. Znači ja plaćam normalno svoj internet, sve normalno, znači onako kako treba ide, vi nikako već skoro godinu dana da otklonite jebeni šum na mreži. Znači, izvinjavam se sad što ovako moram vama da govorim, ali stvarno ovo je prevršilo svaku meru. Neke podatke. Ulica je... Ovo stvarno više nema smisla, znači konstantno godinu dana, evo ja već ne mogu da radim više moj posao normalno. Znači trenutno sam upalio live stream još pre nekih 47 minuta i evo konstantno i sad trenutno puca live stream, evo 10 minuta sam čekao da se javite, možda i više, i konstantno ne može da se vrati internet u normalu, znači konstantno imamo oscilacije na internetu. Prijavljujem ovo već svaki dan, skoro posljednjih godinu dana, stvarno, znači, šaljem mailove, govorim da stvarno, znači, imam neke ugovore koji su ozbiljni ugovori, uopšte nije za zezancija, uopšte nije mali novac u pitanju i stvarno, znači, tražit ću odštetu za sve te ugovore i za sve ovo što proživljavam zbog vaše loše usluge. Koliko vidim ovdje već danas i juče nije uletao šum nikakav na ovaj deo mreže gde se i trenutno nalazite. Meni se isto danas ovo gledajući ne vidim da je šum uleteo nikakav, znači ne obaranja signala, svi parametri signala koji dolaze do vašeg modema, ovo gledajući kroz instalaciju je na maksimum. A proverite sad šta se dešava. Evo upravo sad gledam. Sve mi je na maksimum trenutno. Sve je na maksimum? Šta to znači? Da. Pa, dobar je signal, mislim, nije da ima nekih oscilacije, nema šuma, nema nekih prekida. Nema priljene nikakve ni radove u vašem kraju. Dobro. Ne znam koliko znate da dajem nešto više informacija što se tiče signala, ali ovi parametri ovo mi je sve ok, direktno signal povratni upstream, ono gledam najviše zbog streamovanja. Da, upload je trenutno 7270 vuče, 3708 vuče, 7300 vuče kilobajta po sekundi. I tako oscilira konstantno. I imam 19,6% dropovanih frame-ova na mreži, na internetu. Sve ovo se snima i ljudi gledaju uživo naš live stream i znači stoji statistika dole što se tiče interneta i sve se vidi. Znači ne znam kako kod vas može da stoji, znači da nema nikakvih poteškoća, a ovde da oscilira internet da ne može da dođe sebi već poslednjih skoro 15 minuta. Jeste povezani LAN kablom? A LAN kablom, kažem, profesionalno se bavim ovim poslom, nije ovo nešto znači što je zajebancija. Ok, pitam samo, mislim čisto vidio. Da.
Znači kažem, ja posljednjih godinu dana imam taj problem zato što i svaki put je kvar na mreži, generalno, znači celokupan kvar, nije samo znači kod mene, nego u čitavom kraju, samo što ljudi ne mogu da koriste toliko internet koliko ja koristim, onda ne mogu da primete te oscilacije. Razumete meni? I jednostavno onda oni ne mogu da zovu i da prijavljaju taj kvar, ali ja već zovem konstantno skoro godinu dana i nikako to da se otkloni, a pritom uopšte nije mala stvar, uopšte nije ni mali broj ljudi koji vidi da svakodnevno ja imam te probleme. Znači 80.000 ljudi vidi da ja konstantno imam problem sa internetom. Kakvu to sliku stvara onda o vašoj kompaniji? Da se ja posljednjih godinu dana stalno žalim znači, na internet i jednostavno godinu dana ne može da se otkloni taj pišljivi kvar. Znači stvarno nema smisla više. Pogotovo zato što je ono što sam vam rekao, generalno, znači meni je već jedan ugovor sa ozbiljnom kompanijom propao gde sam platio penali $1.000 zbog interneta. Ja više ne planiram da plaćam te penale, a u slučaju da se ovo nastavi i da se ne otkloni ovaj kvar u najkraćem mogućem roku, taj najkraći mogući rok sam se naslušao već godinu dana, ali baš da bude stvarno najkraći mogući rok, znači nekih 2 nedelje maksimum, mjesec dana, ja ću pokrenuti tužbu i tražit ću odštetu za sve ono što sam i plaćao i za ono što ću možda i plaćati ako se ovako nastavi. Jer stvarno nema smisla. Vaše lično pravo, vaši koraci Naravno. koji želite preduzeti, ja ovdje gledam, mislim, ako postoje neke smetnje, prijavim to ili ako mogu nešto da uradim ovog momenta da mi ispodešam opremu, ali stvarno sad nemamo niko prijavu ovo što vidim što se tiče ovog dijela mreže. Svi ovi parametri signala koji dolaze do modema su na maksimum. Jedino mogu, malo jeste ne znam što se čujemo sad u nedjelju uveče, pa nema s kim još detaljno proverim da samo opet počnemo sutra ujutru da se isproveramo, da ispratimo rad vašeg uređaja pa da vas naknadno zovemo. Mi ćemo ovaj broj s kog nas sad zovete pa bismo vas na ovaj broj naknadno kontaktirali. Da, pre neki dan je bio vaš kolega ovde i proveravao je i uređaj i sve i video je da je kvar na mreži generalno. Znači bilo je što se rekli, znači 8.5. je bila neka prijava i tad je ustanovljeno da su bile te smećnice, taj šum koji vam je rečen, pre toga bile su neke prijave u januaru, ok, tu je nešto spominjeno i digitalna televizija, internet isto i tako dalje, pa se otkazivali neki dolazak. Otkazali smo jedan dolazak u godinu dana, znači meni to stvarno ne ide u glavu, znači jedan dolazak u godinu dana smo otkazali zašto su dolazili konstantno ljudi iz SBB-a, dođu, najedu se, napiju se i odu i kažu vataju se za glavu, problem je u centrali, problem je na mreži, to mora da se šalje toj nekoj posebnoj ekipi koja će da izađe da se pentra na banderu da to rešava. Ja sretnem čoveka na banderi, pita ga kakvo je stanje, kaže vata se za glavu, prepoznao me čovek, zna ko sam, zašto prati mene na YouTube-u, prepoznao me i kaže i vata se za glavu i kaže ovaj signal je u da ne lem. Znači, neverovatno koliko je loš signal. I jednostavno moraju da se menjaju svi kompletni kablovi. Znači, jednostavno, i opet se ništa nije uradilo povodom toga. Ja sam slao e-mail, u mailu mi je rečeno kao da je prosleđen naloga, da je rešeno i u slučaju da se ponovo dešava da ponovo pošaljem mail. Ja sam poslao e-mail, nisam dobio nikakav odgovor. Juče sam isto imao problema, zvao sam čoveka, nije mogao uopšte ni da proveri, kao zabagovo moj program za proveru kao trenutno kao internet mreže, kao da proveri koliki je upload speed, download speed, šta se dešava na mreži, zabavimo moj program, mora da se restartuje router kako bi moglo da se ustanovi kao šta je u pitanju. A sada evo konstantno meni i dalje, znači puca live stream, ljudi ne mogu da gledaju, doduše evo gleda 1400 njih bez obzira što ih izbacuje stalno, ali jednostavno ne može da se radi. Ne može da se radi. Ja ovdje uradim neki... Ali džabe da uradite restart zato što će... Ali ako uradimo restart, meni će se ugasi live stream, meni će odmah da se ugasi taj moj posao koji radim. Da ne diram ništa, okej. Pa okej, možete vi da uradite nešto, ali šta će to onda da pomogne? Ajde, šta će to da uradi? Pa ne, čisto imamo, kažem, ovo što trenutno vidim. Da. I jedino što mogu vaš opravo dalje da prosim na provere se, detaljno da se isproverava, ali to je jedino već sutra ujutru. Dobro, ako se restartuje sada modem, šta će onda moći da se uradi? Ćete onda imati bolji uvid u to šta se dešava ili kako? Ne, vidim ja ovdje sve, nego gledam čisto zbog modema, ako misli da je on, jer ne kažem da vam nešto ne verujem, mislim tamo posle, vi ste nazvali tek onako, ali spominjate mi da je loš signal, šum, prekidi, loš upload, sve, a ja ovdje vidim totalno suprotno, tako da li nešto do modema ili ne, pa gledam iz tog razloga da li da... Da. Ja sam ga pre nego što sam upalio live stream restartovao.
modem skroz, znači radio sam mu restart Aha. i zato što uglavnom su mi to i rekli da radim pre početka live streamova, zašto će bolje da se refreshuje ili šta već, nemam pojma šta će se uradi. Da. I to sam uradio i upalio sam live stream i prvih nekih pola sata je sve normalno funkcionisalo, a sada trenutno evo već posljednjih, ne znam ja, evo koliko već pričamo, ne može da dođe sebi. Imamo konstantne dropovane frame-ove na mreži. Ništa, vidjet ću, mislim, onda neću ništa biram zbog streama trenutno. Šaljem samo ovaj modem dalje na prvo, pa ću vam se nakon javiti. U redu. Jedno to što mogu ovdje. U redu. Ništa, hvala vam puno. Ništa, vidite kako slučaju, pa eto čujem vas. Ništa, doviđenja, prijatno. Najbolje, jedno. Da vam mater, bre. Više. To ćem šaljem mail na stream. Poštovani. Šta poštovani, bre? Ajde neka, poštovani. Ponovo imam problem gdje imam oscilacije na internetu i live stream ne može da dođe sebi već posljednjih 20 minuta. Zvao sam tehničku podršku gdje su mi rekli da oni ne vide nikakav problem na mreži, te vas molim da pogledate video koji vam šaljem i vidite parametre koje sam ja vidio i koje i dalje vidim! Proverite da nije DOS napad u slučaju da stvarno nije nikakav problem na mreži. I rešite ovo u najkraćem mogućem roku zato što vam u slučaju da se ovaj problem ne reši sleduje tužba i tražit ću odštetu za sve ugovore sa kompanijama koje imam i za sve koje sam već platio penale, zbog vaših loših usluga i naravno za ugrožavanje mog posla. Znak uzvika. Ne vredi ljudi, ne vredi. Ne možemo ništa. Bukvalno ne mogu da streamujem, brate. Ja ne mogu da streamujem, buraz. Ja majke više ne znam šta da uradim, ljudi. Šta više trebam da uradim, brate? Jeste čuli razgovor sa njima? Čuli ste, brate. Rekao sam im sve. Slao sam im mailove, brate. Poslaću im ovaj mail, znači kad završim live stream, poslaću im live stream, znači da pogledaju ovaj deo kada puca internet, znači. Sve ću im poslati, brate, ali dokle više, brate? Koliko god ja njima da govorim, brate, oni ništa ne rade povodom toga, ovo je neverovatno, ljudi. Znači, ovo je neverovatno više. Ništa ljudi, ja moram da ugasim live stream, ne vredi, ne može da se streamuje jednostavno, ne ide, nije do mene, vidite sve, čujete sve, brate, znači, ne znam više šta da radim, majke mi. Ja više nemam rešenje, buraz. Jedino, znači, da ih tužim, stvarno, brate. Ali to ne rešava problem, ja neću moći da streamujem, razumete? Ja ne mogu da streamujem, brate, mene boli dupe, brate, za novac, za sve, brate. Ja hoću da streamujem, hoću da radim ono što volim, buraz. I ono što mi je postalo posao, razumeš? Mi od ovoga živimo, majke, ja od ovoga živimo, brate. Direktno udaraju, brate, na naš hleb, razumeš? Ovo je direktno udaranje na naš hleb, brate. Šta ja da jedem sutra? Od čega zaradim, jebem li vam, sve vam jebem. Dokle bre više me zajebavate? U pičku lajpu materinu.